kao nekad neko drveće koje skriva šum. I da mi možda i ne živimo u ovoj zemlji i možda ne živimo na ovoj planeti. Hajde da razgovaramo konkretno o tome šta nas sprečava da budemo bolji nego što jesmo. I nemoj niko da mi kaže da je najbolji mogući. Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se još bolje. Da li imamo prava da kočimo? A ako sada Srbija stane, to je šansa koja može da bude prokockana sutra. I nema prepreke na to. Nema spavanja. Morate i vi da umijete hladnom vodom. Ne pitam da li ću da spavam. Probudite se veseli i recite evo ga još jedan dan. Život je čudo jedno. Dato nama